Poslednja dva dana u Srbiji se sve teže može naći šećer, rafovi su prazni i određena panika među ljudima već vlada, kao i potreba za masovnim obezbeđivanjem hrane. Neki čak kupuju i na džakove, pa se sada polako prisećamo kako je bilo prošle godine. Dok još nije bilo nestašice, jedan naš sugrađanin snabdeo se sa 200 kg istog. Evo šta kažu Staropazovčani, da li ima potrebe za tim. U Njemačkoj košta sad ulje 5 eura jedna litra, a prije pola godine samo euro koštalo. Vi pravite zalihe hrane? Imam uvijek za dvije nedlje za u slučaju. Ne pravim zalihe hrane, ne. Šta mislite o ovima što to radi? Pa mislim da je pametno to, da, s obzirom kako vremena dolaze. Ne bi trebalo, mislim, treba sačekati još malo vremena da... Pa da vidimo šta će se dešavati. Ja se nadam da će ići bolje. Ja sam mislio da kupim samo kilogram dva. Međutim, ljudi kupuju 50 kilo, to se nosi. To se, mislim, čemu ta histerija? Nema potrebe s tim stvarno. Preveličavamo samo. Primetila sam da starije osobe, da više oni prave neke zalihe. Ne moguće u mene tebe da i mi uzmem ono koje je stvarno potrebno kućini. Šta će nekome 50 kilogram? Ja ne mogu da uzmem kilogram. Pa dobro, ima raciju, neko raciju, ali nekom treba sad. Zavisi kako ko, ne možete zabraniti svima. Ministarstvo poljoprivrede demantovalo je, kako kažu, netačne informacije u vezi sa nestašicom šećera i istaklo da se snabdevanje odvija normalno. Međutim, evidentno je da se u prodavnicama teško nalazi. Po svemu sudeći, nestašica šećera je uveliko u toku jer ljudi masovno kupuju i prave zalihe. Ukoliko vam treba šećer, dođite u prodavnicu u ranim jutarnjim časovima, ali i tada ćete moći da kupite najviše 3 do 5 kg ove namirnice.